Ej, probudi se, ej, izvini, ja se izvinjam, dobro ste se vi probudili. Se moramo vas presvući i nahraniti, da li biste se probudili? Pored, pogledajte u kameru. Da. Da li biste bili ljubazni da se probudite, tako da... Tako da mi možemo van. Mislimo da ste dovoljno spavali. A, šta misliš, imate nešto reći? Kako se sviđa ovo što vidite oko sebe? A? Vidim da ste se razbudili. Nema, ne, nema spava. Nema spava. Ona se opet komira. Kako da je u bus. Nema spavanja. Ne. Sutra kad budeš gledala za ovu, bit ćeš mi zahvalan. Not. Biću loš otac. Čekaj. Ajde. Tako. Vi, jeste spremni da... Budi se, nema spava. I jeste spremna da dopustiš roditeljima da ovaj, malo izađu. Ha? Na to redu s tomu. Vidjeti se dopada ta ideja. Ja? Se smije. Ne spa, no moraš se probuditi, ne spa. Mali, hoćeš ti jesti?